Hvala na komplimentu, pošto svi znaju da sam Francus po rođenju, a to što ste rekli da sam i Srbin, za mene je veliki kompliment. Ovde je posebna atmosfera i ceo dan u Beogradu, u celoj Srbiji, u celom našem regionu gde živi srpski narod je atmosfera odlična, prelepa. Jutro sam imao priliku da razgovaram sa studentima u Studenjaku na tu temu. Video sam tamo da je sve okićeno, da su trobojke na svim mestima. I ovde gledamo već slike. Mi smo ovde ispred spomenika Stefanu Nemanji i jedva čekamo da program počne. Ja sam imao uvid u taj program, to izgleda veličanstveno. To je važna poruka koja je poslata danas, poruka jedinstva, poruka mira, i ta poruka šaljimo je svima, pa i samom sebi takođe. I veoma je bitno da svi Srbi, gde god da žive, gde god da su se rodili, osjećaju taj dan kao svoj dan, dan kad treba da se setimo svojih predaka, junaka koji su probili Solunski front, svi zajedno, i dan kada se okupimo oko tih vrednosti koje želimo da prenesemo budućim naraštajima. Ono što je u Francuskoj drugačije u odnosu na Srbiju, ono što mi se više sviđa u Srbiji, to nije samo državni praznik, to je i narodni praznik. Nije samo državna zastava sa grbom zvanična, već i narodna zastava. U Srbiji nije samo zastava jedne države, već zastava jednog naroda. I gde god da živi, on može i sme da to istakne, zato što to predstavlja ono što jeste. Bez obzira da li je taj Srbin državljanin Republike Srbije, da li je rođen u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, u Republici Srpskoj, u Crnoj Gori, u Čikagu, u Amsterdamu ili u Parizu, on je Srbin zato što govori srpskim jezikom, zato što pripada srpskoj kulturi, srpskom identitetu, i onda njegova zastava je ta narodna zastava. I to je nešto još jače od samo državnih simbola.